Predsednici Srbije i Rusije Aleksandar Vučić i Vladimir Putin dogovorili su da Rusija nastavi nesmetano snabdevanje Srbije prirodnim gasom i to po ceni koja će se određivati po istoj formuli kao i do sada, a zavisi isključivo od kretanja cene nafte na berzi. Za Srbiju je to veoma značajno jer je poslednjih 6 meseci nabavljala ruski gas po povoljnoj ceni od $270 za 1000 kubnih metara. To znači da će nova cena gasa, na osnovu trenutne cene nafte, biti oko $400 za 1000 kubika. Ugovorena cena se odnosi na isporuku od 2,2 milijarde kubika godišnje. Prioritetni projekat je gasna interkonekcija preko Bugarske sa Grčkom, koja bi omogućila da se u Srbiju doprema i prirodni gas iz Kaspijskog regiona, Azerbejdžana, kao i tečni gas iz LNG terminala u Aleksandropolisu iz Azije, Srednjeg istoka, a u perspektivi i gas iz nekih drugih izvora. Izgradnja LNG terminala u Aleksandropolisu počela je u maju ove godine u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića, koji je tada ukazao da će predstojeća zima biti veoma teška. Ovo će biti najteža zima, ja mislim, od tamo 50. godine, sasvim sigurno za celu Evropu, poslednjih 70. nešto godina. I za sve nas. I ko vam kaže da će da bude lako i lepo, imate vi naših ministara koji vam pričaju da će da teku med i mleko i da će da bude sve lako, taj nije dovoljno ni ozbiljan, ni dovoljno odgovoran i taj želi samo da bude popularan i ništa više. Najveći deo ili 99% gasa, bar u narednim nekoliko godina dobijat ćemo iz Rusije i dalje. Dakle, mnogo, mnogo teških i mnogo velikih stvari je pred nama da bismo obezbedili normalnu zimu za građane. Gazprom je direktno ili kroz svoje firme većinski vlasnik naftne industrije Srbije i jedini dobavljač gasa Srbiji i većinski vlasnik oba gasovoda kojima se gas iz Rusije doprema u Srbiju.